Od rezervacije do destinacije. Online kurs o turizmu za sve. Deo 11. Restorani i drugi ugostiteljski objekti za ishranu i piće. Pored smeštaja, ugostiteljski objekti kao što su restorani, barovi ili druga mesta za služenje hrane i pića su važna komponenta svake turističke destinacije. Ako govorimo o restoranima unutar smeštajnih objekata, onda je važno obratiti pažnju na nekoliko stvari. Pre svega, prolaz od ulaza u ugostiteljski objekat kao i od pristupačne sobe do restorana treba da bude bez barijera. Stolovi u restoranu ne bi trebalo da budu fiksni kao ni stolice, kako bi osobe koje koriste različita pomagala mogle da se smeste kako njima odgovara. Hrana na bazi švedskog stola nije uvek dobro rešenje, posebno za starije ljude, decu i osobe sa invaliditetom. Kada usluga služenja za stolom nije obezbeđena ili se od gostiju traži da sami biraju hranu ili piće, začine ili pribor za jelo, osoblje bi trebalo da bude na raspolaganju da pruži pomoć. Takođe, hrana treba da bude postavljena na visini da svako može da se posluži, a obavezne su i kartice na kojima je ispisano o kakvoj vrsti hrane je reč. Jelovnik treba da bude raznovrstan, uzimajući u obzir činjenicu da mnogi ljudi ne jedu neku vrstu hrane iz verskih, alergijskih ili drugih razloga. Kada govorimo o restoranima i kafićima u gradu, da bi svako mogao da ih posećuje, neophodno je da prilaz samim objektima bude bez barijera. Ulazna vrata najmanje 80 cm. Gustina stolova treba da bude takva da osobe koje koriste pomagalo imaju dovoljno prostora za kretanje. Poželjno je obezbediti stolove i stolice koji nisu fiksni, a preporuka je da se obezbede različite vrste stolova i stolica. Nekome odgovara barska stolica, dok nekom drugom više odgovara obična stolica. Raznovrsna ponuda omogućava to da ljudi izaberu gde bi sedeli shodno svojim potrebama. Pristupačan toalet je obavezan deo svakog ugostiteljskog objekta. Svuda gde je predviđen toalet za sve goste, trebalo bi da postoji toalet koji bi mogao da koristi i osobama sa invaliditetom. Širina vrata toaleta treba da bude 80 cm. Ako vaš objekat ispunjava ove minimalne uslove, onda možete dobiti status objekta koji je pristupačan za svakoga.